poslanici, poštovani članovi odbora i zamenici članova odbora, otvaram 20. sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Sednici prisustvuje 12 članova odbora, tako da konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Saziv za sednice sa predlogom dnevnog reda unet je u sistem elektronskog parlamenta. Da li ima predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ukoliko nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje i konstatujem da je za predloženi dnevni red glasalo 13 od prisutnih 14 narodnih poslanika, tako da je dnevni red usvojen većinom glasova prisutnih narodnih poslanika. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, trebalo bi da usvojimo zapisnike sa 17, 18 i 19. sednice odbora, koji su vam bili dostavljeni u poslaničke grupe dopisom od 6. oktobra. Da li ima neko primjedbi na zapisnike? Ako nema, molim da se jednim glasanjem izjasnimo o zapisnicima. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnike sa 17, 18 i 19. sednice odbora. Prva tačka je izbor zamenika predsednika odbora. Na prvoj sednici odbora koju smo održali 9. maja za zamenika predsednika odbora izabran je narodni poslanik Dragan Đilas. Odlukom o izmenama odluke o izboru članova odbora Narodne skupštine od 8. oktobra on je razrešen dužnosti člana ovog odbora. Umesto njega za člana odbora je izabran Borislav Stefanović. Pošto je narodni poslanik Dragan Đilas umeđu vremenu 13. oktobra podneo ostavku na funkciju narodnog poslanika, znači nije potrebno i razrešavati narodnog poslanika i zato što je Narodna skupština zamenila članove odbora. E sad pitam da li neko od kolega poslanika ima predloga za novog zamenika predsednika odbora za finansije? Reč ima narodni poslanik Stefanović Borislav. Ja sam svestan da je to u nekom dogovoru pripalo opoziciji, ali ja moram zbog kolega ovde da kažem da zaista niko iz moje stranke, niti ja, insistiram na tom. Dakle, verujte da u ovom slučaju neću glasati uopšte i drugo, ako je to omogućeno i dozvoljeno, ja bih predložio nekog drugog. Da ne bude da nije bilo, razumete, više kandidata, prosto da bih, pošto ovde mislim da imamo sjajnu kolegijalnu atmosferu koja nije toliko stranački omeđena, ja bih gospodin Radenković predložio za zamenika, recimo. Pošto mislim da nije ključno, bez obzira na dogovor, dakle sve uvažavam, mislim da nije ključno da je opozicija na mestu zamenika, jer ovde svi učestvujemo, čini mi se, sa istim namerama i apsolutno imamo u vidu rad odbora koji gospodin Arsić odlično vodi, tako da ja, verujte, da hoću ovde da naglasim da to nije nikakva moja želja niti potreba moje stranke. Hvala. Da li još neko se javlja za reč? Ja se izvinjam, gospodine Renković, još jednom samo, molim se. Evo, izvolite, imate reč. Ja se stvarno zahvaljujem, nismo nešto da smo se dogovarali, on to drugi put, Borko ima uvijek, u trenutku mu padne nešto napad, kad mi vidio, setio se da bi mogo da me predloži, pretpostavljam, ne znam, tako je bilo i na odboru za Kim ranije, oko predsednika, mislim, ja se njemu stvarno zahvaljujem, ali to je, postoje neki dogovor koalicioni, pa predsednik odbora zna najbolje kako će i šta će sa tim, ne bih da tu sad unosimo neke, neka to ostane, pa sobove konsultacije sa poslaničkim grupama i kako god,
neću da uopšte, u svakom slučaju, hvala kolegi na predlogu i na nekom ukazanom poverenju. To upravo hteo da skrenem pažnju kolegi Radenkoviću. Jer gospodin Stefanović reče da to mesto pripada opoziciji. Ja sam se iznenadio kad je vas predložio, nije mi poznato da Socijalistička partija opoziciona stranka, nego da učestvuje i u vladi Republike Srbije, podržava vladu Republike Srbije. I nećemo tu da nagađamo. Tačno je da po dogovoru prilikom konstituisanja Narodne skupštine i izbora članova odbora i predsednika i zamenika predsednika odbora, mesto zamenika predsednika je pripalo opozicionim strankama, a po kvotama koje su deljene na osnovu broja poslaničkih mesta u Narodnoj skupštini Republike Srbije, to je pripalo Demokratskoj stranci. Znači, ne baš ni opoziciji, nego prvo opoziciji pa Demokratskoj stranci. Pa sad, pošto je gospodin Borislav Stefanović jedini predstavnik Demokratske stranke kao član odbora, što ne znači da on nije sposoban da bude zamenik predsednika odbora, nego i tekako smatram da jeste. Ja sam, znači, kao predsednik odbora ga predlažem za zamenika predsednika odbora i smatram da u slučaju da ja budem ili odsutan ili sprečen, da će on taj posao kvalitetno dobavlja bez obzira da li su u pitanju odluke koje predlaže opozicija ili odluke koje predlaže vladajuća većina ili vlada Republike Srbije. Eto, to je moj predlog. Da li se još neko javlja za reč? Samo ovaj gospodina Borislava Stefanovića da se izjasni od prihvata ovaj. Ne, mi da ga izaberamo pa ne ponese ostalo. Mislim da je u redu. Da li se neko javlja, da li još neko ima još neki predlog? Ukoliko nema više predloga, za sad imamo jedan predlog. Marinkoviću, izvolite. Ako je... Evo, kratko, pa evo samo da podržim predlog predsednika odbora. Ja isto tako smatram da gospodin Stefanović i treba da bude, i to je dogovor, iako naravno ništa manja vrednost i znanje i stručnost naše kolege Radenkovića, i treba neko iz opozicije tu da bude, a gospodin Stefanović će sigurno uneti još malo veću dinamiku u rad odbora, tako da podržavam u potpunosti taj predlog. Hvala. A kad budemo mi opozicija, zamenit ćemo. Da li se još neko javlja za reč? Ja sam mislio da otvorim diskusiju po predlaganju. Kolega Marinković se već javio po diskusiji. Da li se još neko javlja da diskutuje za sad jedinom predlogu? Ukoliko ne, zaključujem raspravu. Ja sam razumeo da gospodin Radenković nije prihvatio. I stavljam predlog na glasanje da za zamenika predsednika odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava odbor imenuje narodnog poslanika Borislava Stefanovića. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 13 od 14 prisutnih narodnih poslanika, tako da je odluka o izboru zamenika predsednika doneta većinom glasova od ukupno prisutnih narodnih poslanika. Druga tačka dnevnog reda, utvrđivanje razloga za prestanak funkcije predsednika i članova Komisije za hartije od vrednosti. Članom 249 stav 1. Zakona predviđeno nadležno radno telo za poslove finansije Narodne skupštine utvrđuje ispunjenost uslova za prestanak funkcije, odnosno razrešenje predsednika i člana Komisije, pokretanje postupka pred Narodnom skupštinom u roku 60 dana od dana utvrđivanja tih uslova. Stavom 2 istog člana predviđena odluka o prestanku funkcije, odnosno razrešenju, donosi Narodna skupština kojom utvrđuje dan razrešenja. Članom 203 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine predviđen nadležni odbor podnosi predlog za razrešenje funkcionera koje bira Narodna skupština, koje je to zakonom predviđeno. Članom 260 stav 1 i 5 zakona predviđeno da komisija podnosi godišnji izveštaj Narodne skupštine koji sadrži finansijski izveštaj za prethodnu godinu, izveštaj ovlašćenog revizora i izveštaj o poslovanju komisije tokom prethodne godine, kao i da komisija donosi finansijski plan za narednu godinu i dostavlja ga Narodnoj skupštini na potvrđivanje.
Članom 237 stav 1. i 4. Poslovnika Narodne skupštine predviđeno je predsednik Narodne skupštine dostavlja izveštaj koji su državni organi i organizacije telu skladu sa zakonom podneli Narodnoj skupštini, narodnim poslanicima i nadležnom odboru, kao i da nakon razmatranja izveštaja nadležni odbor podnosi izveštaj Narodnoj skupštini sa predlogom zaključaka, odnosno preporuke. Odbor za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava postupajući u skladu sa članom 237 Poslovnika Narodne skupštine na 6. sednici održanoj 6. juna 2014. godine razmotrio godišnji izveštaj Komisije za hartije od vrednosti i jednoglasno odlučio da ne prihvati godišnji izveštaj. Na istoj sednici odbor je razmotrio i finansijski plan Komisije za hartije od vrednosti za 2014. godinu, nakon čega je jednoglasno odlučio zatražio od Komisije da izvrši dopunu finansijskog plana. Komisija za hartije od vrednosti je dana 26. juna 2014. godine dostavila izmene i dopune finansijskog plana za 2014. godinu, koje je odbor razmotrio na 12. sednici održanoj 11. jula 2014. godine. Odbor nije prihvatio godišnji izveštaj Komisije za 2013. godinu, niti finansijski plan Komisije za 2014. godinu, kao ni nakon dostavljene izmene i dopune finansijskog plana za 2014. godinu, iz razloga što su bile opravdane primedbe članova odbora na rad komisije koje se odnose na neracionalno i nenamensko trošenje finansijskih sredstava komisije, za koje je odgovoran predsednik komisije. Iz istih razloga, odbor nije prihvatio ni finansijski izveštaj, izveštaj o poslovanju Komisije 2011. 2012. godinu, kao ni finansijski plan Komisije 2013. godinu. Članom 14.7 statuta Komisije, na koji je Narodna skupština dala saglasnost 22. novembra 2011. godine, predviđena obaveza predsednika Komisije da se stara i da odgovara za zakonitost rada, korišćenje i raspolaganje imovinom Komisije, kao i za upotrebu sredstava za rad Komisije u skladu sa zakonom. Takođe, članom 245 zakona i članom 14.1 i 2 statuta Komisije predviđeno je da Komisiju predstavljaju predsednik komisije koji rukovodi njenim radom. E sad, imamo ovde jednu novu moment. Znači, da su se članovi komisije, pošto smo mi u trenutku predlaganja, znači, druga tačka je bila utvrđivanje razloga za prestanak funkcije predsednika članova komisije za hartije od vrednosti, odboru su se sa zahtevom obratili članovi komisije Milko Stimac i magistar Zorica Krnjević Mišković da im prestane funkcija člana komisije za hartije od vrednosti i zahtevi su dostavljeni neposredno pred početak sednice. Pošto je sada ovo jedan potpuno novi moment i pošto ne postoji zakonska regulativa kako postupati u jednom ovakvom slučaju, dok ne usaglasim način donošenja odluke Odbora za finansije sa stručnim službama Narodne skupštine, određujem, je li pauzu, tako može? Prekidamo sednicu Odbora za finansije i kontrolu trošenja budžetskih sredstava i nastavak će biti u ponedeljak u 10 sati. Prekinuo sam sednicu, kolega. Mislim da imamo pravo da pitamo... Kad? Sad mi dobijem.